Dobro jutro iz Beogradskog studija televizije Šabac. Ja sam Antonela Riha, gledate emisiju Necenzurisana. U studiju nam je TV lice koje nismo zaboravili, jako dugo je već nije bila među nama. Pre nego što je otišla u Ameriku, radila je kao urednica dnevnika RTS-a. Vratila nam se ovde i učestvuje vrlo aktivno u kampanji svog supruga Vuka Jeremića, koji trči trku za predsednika Srbije. Dakle, Nataša Jeremić je ovde kod nas. Nataša, dobro jutro. Dobro jutro. Kako izgleda sad ova kampanja? Kako se snalaziš? Mislim, na ti ćemo da budemo toliko se dugo znamo i radili smo zajedno. Kako se snalaziš u ovoj novoj ulozi? Si očekivala uopšte? Pa znaš kako, nisam očekivala. Nisam očekivala ranije da bi se tako nešto moglo desiti. Ali dobro, s obzirom na to da se Vuk ovim poslom, javnim poslom, politikom bavi već duže vremena, od kad smo mi u braku, mi smo pre toga, pre nego što je on počeo se bavi politikom, se zabavljali, ali eto, on se stvarno dugo bavi time, tako da sam ja spremna na sve, da to tako nazovemo. Ali ne znam šta bih ti rekla kako se snalazim. Pa mislim, dobro, valjda, da. To bi pre mogli drugi da komentarišu kako se snalazim. Srećom ja mogu da mu pomognem nekim svojim iskustvom i nekim svojim savetima, baš zbog toga što sam radila posao koji sam radila. Tako da mi je bilo i normalno da se priključim, da budem uz njega, da mu pomognem. Prosto mi je to bilo prirodno i mnogi me ljudi pitaju kao pa zašto, mislim, zbog čega je to tako, jer ti znaš u šta si ušla. Ja to ne radim zato što moram, nego zato što je meni prirodno da budem pre svega uz svog muža, uz svog partnera, jer smo jedan uz drugog u svim našim važnim životnim trenucima, pa tako i sada. A s druge strane, mogu da mu pomognem, a s treće strane, želim da, mislim da on zaista nešto želi da promeni. I ja se takođe borim za neku vrstu promjena i prosto našla sam se u celoj toj njegovoj priči, eto tako da kažem. I negde si uz njega i na ovim putovanjima po Srbiji, on je dosta kilometraže prešao, imamo prilike to da vidimo duše samo na društvenim mrežama, ali kakva je Srbija koju vidite i na tim konvencijama i u tim susretima sa ljudima? Kakvi su ljudi? Meni je bilo jedno veliko iznenađenje putujući po Srbiji. Nisam do sada imala prilike da toliko putujem po Srbiji, posebno tako učestalo. I dalje smo, evo da izdvojimo ono pozitivno, i dalje smo zadržali taj naš fantastičan smisao za humor. Pa te podsete ljudi koliko smo mi jedan duhovit narod, pun energije, gostoprimljivi, zaista divni ljudi. A s druge strane vidiš da su ljudi pre svega u stravičnom strahu. Užasno su uplašeni i jako su umorni. Što je vrlo poražavajuće. Taj strah koji ti možda ne vidiš ovde u Beogradu i ti misliš, ma da, ne, osuđuješ nekada svoje prijatelje, poznanike, treba biti hrabriji, moraš biti hrabriji, to isključivo zavisi od nas. Nažalost, ne. A čega se plaše? Šta je ono što... Plaše se pitanje budućnosti ili nekih konkretnih situacija koje svakodnevno... Ljudi se plaše slobodno da govore, jer sve to povlači određene stvari. Plaše se za svoju egzistenciju. Ljudi teško žive i zaista nemaju minimum za svoju egzistenciju. I kada ti teško živiš, kada razmišljaš kako ćeš da otkriješ svoju decu, kako ćeš da pomogneš svojim starijim sugrađanima, ti onda se plašiš naravno da kažeš bilo šta. Što bi moglo da te košta posla, plate, znači... Što povlači sve ostalo? Zato što se ljudima preti. Ljudima se zaista preti, barem iz onoga što sam ja čula po Srbiji. I zato ljudi ne smeju ništa da kažu. I kod nas je postalo, to je opšte mesto. Ne smeš da kažeš i niti smeš imati drugačije mišljenje. Što ja sam potpuno bila zapaljena. U redu je, ne moramo isto da mislimo, ne moramo iste ljude da volimo. Ali važno je da možemo to da kažemo. I da ne smatramo da si ti meni neprijatelj ukoliko se ti ne slažeš sa mojim mišljenjem. Tako da su ljudi generalno strašno uplašeni, zabrinuti za svoju egzistenciju, jako umorni i dalje postoji ta neka iskra u njihovim očima da ti vidiš da oni žele da se nešto promeni, ali suštinski možda nemaju hrabrosti. Malo je ljudi koji imaju hrabrosti i koji će sutra stati i reći hajmo da nešto menjamo zbog naše dece, zbog tih starih ljudi, zbog nas samih.
imali problema u kampanji? Na samom početku, ako se ne vrame, u Smederevu je bio jedan incident, onda u Krupnju Vuk Jeremić nije mogo da ima salu. Imali ja, tih... nažalost, nisam bila u tim trenucima tamo, da. Volila sam da vidim nikako da potrefim da, taj trenutak. Da, taj moment. Da. Imali toga da baš ima tehničke probleme, tako da kažem, da dođe do nekoga, da... Nazovimo ih tehničkim problemima. Da. Pa ima dosta tehničkih problema. Od toga da, eto, da su ljudi bili na ivici da se pobiju, da se ljudi fotografišu na ulazima u određene prostore, da se ljudima pre toga preti, da bivaju upozoreni. Pre dva meseca eto, su bile onako blaga upozorenja, dok je to sada vrlo otvoreno i vrlo ogoljeno u pretnjama i u nekim zabranama. Srećom, zaista srećom, ljudi su dosta bili otporni na te pretnje. Mada ima i oni koji su otvoreno rekli mi ne smemo, mi jednostavno ne smemo. Dakle, mnogo više od tehničkih problema. Mnogo više od tehničkih problema. To su zaista problemi ozbiljne bezbednosti. Da. Ti si pre 4 godine, ako se ne vrame, otišla u New York i dolazila si ovamo, ali sada si... Dolazila sam često. Da, dolazila si često. Koliko smo se mi svi ovde promenili u Srbiji? Dakle, sada to gledaš iz ugla kampanje, ali kad si dolazila, da li si mogla da uočavaš neke promene u odnosu na tu 2012. kad ste otišli? Da, jesam 2012. Pa znaš kako, kada ti dolaziš iz inostranstva, meni je mnogo nedostajala kuća. I onda kad god bih ja dolazila, to nije bila realna slika. Ti ostaneš neki kraći period, vidiš se sa ljudima koji su svi tada veseli, lepo raspoloženi, družimo se, pričamo, šetamo se i onda je to sve nekako bivalo umotano u možda neki privid naše sreće, zadovoljstva i svega ostalog. Tako da ja nisam tada mogla da steknem realno pravu sliku gledajući svoje prijatelje i oni su mi sami govorili nećemo da ti pričamo o lošim stvarima, tu smo sada da bi nam bilo lepo i da pričamo o dobrim stvarima jer si tu sada dve nedelje. To je kratak period, hajde da iskoristimo to na najbolji mogući način. Ali kada sam došla za stalno, tek onda sam shvatila koliko su i moji prijatelji umorni. Koliko su ljudi uplašeni i ovde, uključujući i moje bliske prijatelje. Koliko oni nemaju, ne naravno svi, ali koliko većina njih nema snage više. Prosto imam utisak kao da su digli ruke od svega. Dobre. I koliko njih razmišlja da odlazi u inostranstvo. Pratila si vesti, to sam sigurna, iz Njujorka. Može li se videti Srbija iz Njujorka i kako se vidi sa te distance? Znaš kako, ja sam, čini mi se, više pratila vesti u Njujorku i gledala sve moguće emisije koje postoje na našim televizijama bivše SFRJ, pošto postoji jedan sajt na kome može da pratiš sve televizije. I činilo mi se da je situacija strašno loša. Baš mi se činilo da je situacija strašno loša, a sada vidim da je još gore. Naslovi novina, emisije, ja sam vrlo pomno pratila svaku informativnu emisiju, što je potpuno neverovatno, više nego ovde, verovali ili ne. Znam da su mi prijateljice govorile i koleginice, pa da li je moguće, mislim, ti prestigneš, saznaš pre nešto nego što mi ovde u Beogradu. Zato što si, mislim, onda na neki način vezaniji i više želiš da se informišeš o svojoj zemlji i plašiš se da ćeš nešto propustiti. Kada sam se vratila, shvatila sam da je situacija još lošija nego što sam je videla odande. Recimo, mi uvek imamo taj neki osjećaj da smo mi centar sveta i da se svi bave nama, američki mediji, da li uopšte i kada pominju nas? Kako nas gleda Amerika? Pa, da, mi imamo taj osjećaj, ali, nažalost, ne bave se preterano nama. Nama se bave samo onda kada postoji neki problem. Toliko ima drugih problema u svetu i važnijih, da kažem, pitanja. Tako da nismo im baš na nekoj listi prioriteta, moram priznati. Mnogo se menja geopolitička slika, sva što se dešava u svetu. Imamo nove vlade, nove predsjednike. Mi smo zaista tu negde onako van svih lista prioriteta. Tako da negde mi mislimo da mnogo obraćaju pažnju na nas, ali ne. Obraćaju pažnju na nas u onom trenutku kada dođe do nekog problema. Sve dok smo mi, da kažem, mirni i dok sarađujemo,
onda nema nikakvih problema i nismo na nekom... Ne sjećam se kada sam u američkim medijima čula neku priču o Srbiji, moram priznati. Nisu čuli ni sve ove pohvale Trumpu, kako će nam vratiti Kosovo, kako... Moram priznati da ja to nigde u američkim medijima nisam... Ali ovdje je to bilo jako prisutno i kad si to pratila, kako ti je to izgledalo? Znaš kako, bilo mi je onako... Onda pomisliš, Bože, koliko živimo neke paralelne svetove i koliko nismo svesni toga da smo mali i suštinski za njih nevažni. Tako da mi je to, bez obzira na to što ima stvarno neverovatnih Srba, ljudi izuzetno talentovanih, koji su vrlo uspešni u svetu i koji su i tekako vidljivi. I kroz tu njihovu vidljivost vidljivi smo i mi. Ali mislim, kao reakcija neke zemlje i to šta se kod nas konkretno dešava, tu nismo vidljivi. Ali imali si priliku da mnogo neposrednije od nas ovde pratiš i američku politiku pa i svetsku, naročito dok je Vuk Jeremić bio u Ujedinjenim nacijama, dok je tamo bio i sretali si dosta i državnika. Videla sam fotografije, onako punih je sajt kad se googla. Kako iskustvo nosiš odatle? Koliko te to promenilo? Koliko je to promenilo tvoje ugao gledanja? Novinarka si. Mi drugačije odavde vidimo taj svet, jel? Da. Pa znaš šta, mislim da mi je to mnogo značilo. Ali zaista mi je mnogo značilo. Nekako naučiš, čini mi se, da misliš slobodnije. Iako sam ja bila uvek vrlo otvorena i vrlo, da kažemo, slobodna, ali naučiš da misliš slobodnije, otvore ti se neki nove vidici. I obogate te ta prijateljstva, ta poznanstva, neka od njih su prelazila posle u prijateljstva, upoznaješ neke fascinantne ljude. Naprimer? Ko te najviše fascinira? Pa mislim, bilo ih je mnogo. Bilo ih je mnogo, ali evo, neke naše kolege su mi bile fascinantne. Prosto, devojka koju smo upoznali, koja je glavna producentkinja emisije Charlie Rose, Charlotte Morgan, je potpuno jedna neverovatna osoba. Izuzetno inteligentna, spontana, normalna, duhovita. Tako upoznaješ neke ljude iz različitih sfera. Mi smo se zaista kretali ne samo u okviru ljudi, u okviru diplomatskog kora. Poznavali smo ljude iz političkog života, iz života biznisa, iz oblasti kulture, filma, medija, naravno. Mnogo je ljudi koji su ostavili na mene utisak, čije imena nisu zvučna, koje mi ne znamo ovde, ali su i te kako uticajni u svojim oblastima, u svojim profesijama. A s druge strane, su vrlo ostali normalni i to je ta lepota i verovatno velika vrednost upoznavanja takvih ljudi i života i druženja sa njima, jer ti onda shvatiš šta su prave vrednosti i onda bolje vidiš gde smo mi. Koliko se razlikuju političari koje si upoznavala od ovih naših ovde? U čemu su sličnosti, u čemu su razlike? Teško pitanje. Da, teško pitanje. Uopšte nije teško pitanje, nego želim da budem samo fina. Diplomata, da, dobro. Budi. Da, pa ti političari s kojima sam se ja sretala u okviru, naravno, Vukovog posla, naravno i među njima postoje velike igre, ti znaš kako se šta dešava, iz koje zemlje ko kako funkcioniše, ali to ne može da se poredi. To ne može da se poredi. Oni su svi vrlo ozbiljni ljudi u svojim profesijama i ljudi koji se ne bave stvarima kakvim se mi bavimo ovde. Oni se ozbiljno bave svojim poslovima. Dobro, i ovde se ozbiljno bave, ulažu, novac, kupuju diplome, mislim, razne stvari rade, ne bili ovi... Ovo ovde je svinjac, moram to tako da kažem. Ovo ovde je zaista svinjac i ljudi, kada ja pričam sa ljudima iz Amerike, moram priznati da su naše kolege prilično iznenađene nivom neprofesionalizma, da to tako kažem, koji se ovde dešava. Verovatno smo mi ovaj deo sveta gde neke stvari se vrlo tolerišu. To tamo ne može da prođe. Jednostavno, postoji neka vrsta kontrole gde svaki političar mora pre svega, oni svakom političaru u Americi znaju kakav im je medicinski karton, da li je taj neko sposoban da vodi državu. Vrlo su pod lupom i vrlo vode računa o tome, što mislim da je jako važno. I samim tim ti ljudi se ponašaju pristojno. I ti ljudi su, većina njih, i te kako kvalifikovani za svoje poslove. Vrlo kvalifikovani.
što se za naše političare, nažalost, ne može reći. Čast, naravno, izuzecima, kojih je malo. Da. Imali ste priliku da pratiš tamo i kampanju i baš se govori o tome kako je kampanja Vuka Jeremića pravljena prema tom američkom modelu. Može li to da se uporedi? Pa ne znam koliko je kampanja, Vukova kampanja pravljena po američkom modelu. Možda to je nešto što se provlači po medijima, da otprilike jeste. Ima taj, tu neku vrstu vizuelnog sadržaja koji liči na nešto. Ili mi bar tako zamišljamo odavde. Dakle, ja citiram naše medije. Pa drugačije je, drugačije potpuno. Mislim, može biti slično po tome što se mi pojavljujemo zajedno. Pa sad, kod nas je vrlo retko se dešavalo da supruge prate svoje muževe u kampanjama. To može biti jedna od sličnosti, ali mislim da je kampanja, konkretno kampanja koja je za predsjedničke izbore u Americi, koja je sada skoro završena, bila je vrlo oštra i bila je brutalna u nekim segmentima. Osnovna razlika je što si ti mogao na svakoj televiziji da čuješ apsolutno i jednog i drugog kandidata i da čuješ sve što su oni rekli, šta god to bilo. Dobro, ali bilo je vređenje i sama kažeš bilo je brutalno. Ne, bilo je vređenje, ali si ti mogao da čuješ i jedne, i jednog, i drugog, što je vrlo važno. Ti naravno imaš, svako će reći, da, ali su oni pristrasni. Da, ti imaš CNN koji je izuzetno favorizovao Hillary, ali si ti na istom tom CNN-u uvek mogao da čuješ i ljude koji podržavaju Donalda Trumpa. I u svakoj specijalnoj emisiji ti si imao njegove ljude i njene ljude. Nikada se nije dešavalo da budu samo njeni ljudi. Oni su njega čekali na svakom koraku, ali ne zato što je njih neko zvao telefonom i vršio pritisak na njih, nego zato što oni istinski veruju i podržavaju Hillary Clinton. I zbog toga je njihova politika kuće i emisije su izgledale tako kako su izgledale, ali njih nikada niko nije nazvao telefonom. Oni nemaju te vrste pritisaka. Zato što je to ipak uređena zemlja. To jesu demokratije. To je problem kod nas. Dobro, i društvene mreže su tamo odigrale veliku ulogu. Čini se da i ovde kampanja je mnogo vidljivija, bar kad je opozicija u pitanju, na društvenim mrežama pa nego na... Pa gde drugde da se ljudi vide? Da, štampani mediji tu i tamo još se vidi neki intervju opozicionih kandidata, ali umemo li mi da koristimo društvene mreže na taj pravi način? I da li one mogu ovde u Srbiji da imaju tu vrstu uticaja kao što imaju u svetu? Pa, ja mislim da iskreno, i žao mi zbog toga, ali mislim da ne mogu da imaju tu vrstu, ne mogu biti presudne. Zato što je prvo tolika dominacija određene stranke u medijima da je teško stići to ili približiti se u društvenim mrežama. Moć televizije, sama znaš, je zaista ogromna. Prema tome, ako ti imaš stalno u centralnim informativnim emisijama koje su vrlo gledane, vladajuće kandidata koji probija svaku minutažu. Dobro, mi znamo da su uvek za vreme kampanja političkih vladajuće stranke imale pojačane aktivnosti. I uvek se koristila ta dvostruka uloga, jel da neko premijer ili predsednik? To je uvek bilo tako i to ne možemo da se lažemo. Međutim, situacija je sada, ovo je sada prevazišlo svaku meru. Nikada više nije bilo vladajuće stranke u medijima nego sada. Bilo je mnogo više i prethodnih perioda, jer su, doduše, oni uvek u nekoj vrsti kampanje. Ali ja, evo, garantovano i potpisujem to za vreme Miloševića, nije toliko se minutaža davala vladajuće stranci. Znači, evo, ti si uređivala, te ljudi da čuju. Uređivala si dnevnik i sećam se, zajedno smo bile 2012. Pratili smo i duele Nikolića i Tadića. Tada su postojali dueli, nisu zaboravili. Ali će i sada postojati. Da, hajde, vidjet ćemo, to bi bilo dobro iznenađenje. Ali gledaš li sada dnevnik RTS? Gledaš li svoje kolege? Gledam, da. I? Gledam. Da. Teško mi je da pričam o tome. Kao što sam rekla, prva stvar koju uočavaš je to da je neverovatan prostor zauzima vladajuća stranka, premijer. To ranije nije bilo tako. Meni se dešavalo da često pošaljem poruku svom glavnom i odgovoru uredniku i kažem, aman, 25 minuta? Pa čekaj, kako se ova emisija zove? Da li je ovo dnevnik? Hoćemo li imati još neku vest? To je velika zloupotreba medijskog prostora, ali velika, velika zloupotreba. I, nažalost, dnevnik, uz veliku bojazan da ne uvredim kolege, znam da im uopšte nije lako. I znam kroz šta prolaze. Oni mi to pričaju, ja to vidim. Neke teme su u dnevniku zabranjene.
ti prosto ne možeš čuti neke stvari. Ti ne možeš čuti ništa o nezaposlenosti. Ti ne možeš čuti ništa o javnom dugu. Vesti i teme o slučaju Sava Mala se čuju ili užasno retko ili skoro nikada. I onda o čemu mi pričamo? To je jedan od razloga zbog čega si dala otkaz negde krajem prošle godine. Ili možda si već znala da će se ovo sve događati? Pa nisam, evo ja stvarno znam da mi ljudi ne veruju u najvećem broju slučajeva, ali ja sam još prošlog leta i govorila sam tokom prethodnih godinu i po dana da je situacija u medijima vrlo loša. Čak sam bila i upozorena sa vrha vlasti da bi bilo vreme da prestanem, da bi bilo dobro da prestanem da pričam da na RTS-u vlada diktatura. Poslednje godinu i po dana je to postalo zaista nesnosno. Ja sam shvatila da to više nije ista televizija na kojoj sam ja nekada radila. Iako je RTS još uvek zadržava minimum svog dostojanstva u odnosu na neke druge televizije. Moramo biti da. Sada objektivni. Ali pratiš i druge medije. Kako izgleda recimo kada evo ovog jutra izašao Informer opet sa nekom pričom o Vuku Jeremiću? Pominjem Informer jer je to nekako novina, čini mi se, iz dana u dan. Poslednjih dana imaju baš njega na naslovnoj strani. Biće i sat u sat. Da. Da, mislim, kako, da li to gledaš, da li se osmehneš, da li te to potrese, da li te to razbesni? Koje je osjećaj kada vidiš? Pa prolazila sam kroz razne faze. Znači, prvo sam bila šokirana kada vidim pojedine naslove, a onda sam se strašno nervirala. Jer moraš priznati da ti ne prija baš kad vidiš nešto što znaš da nije istina. I nisam mogla da verujem na šta su spremne moje kolege i zarad čega to rade. To mi je onako bilo poražavajuće, bilo mi je tužno i jako sam bila ljuta. I mnogo me pogađalo. Pravo da ti kažem, kad odem u prodavnicu pa vidim, znaš, te naslove, stojim. Ne znam da li mi je neprijatnije da pogledam u tu novinu, da li se lošije osjećam zbog tolikih laži, a onda sam posle toga rešila da više ne gledam i ne čitam. I onda mi ljudi s vremena na vreme kažu, hej, si čula, piše, ne znam, to i to, piše ovo i ono. I prestala sam sada da se nerviram, ali me jako to pogađalo. Baš me jako pogađalo i pitala sam se samo šta je sledeće svakog dana. Znači, sećam se da sam se sa prijateljicom u Njujorku, svako jutro se čujemo i ona mi piše to u početku dok sam gledala sve naslovne strane. Da li si videla, ne znam ovo, ne znam ono, ja kažem, pa Vuk će na kraju biti dvoglavi Arapin, mislim, stvarno ne znam šta će da bude čovek, rekao, čekaj sad da vidimo šta će da bude i u meni. Da. Ali ti si prošla, i ti si prošla jednu cenzuru, moramo da pomenemo magazin Hello. Da, jeste tako, magazin da. Hello, da. Jer se ponavljala ta situacija? Pa nije za sada, vidjet ćemo, da, vidjet ćemo. Da, to je bilo onako, ja sam rešila da pričam o tome i znam da je to moje kolege novinare iz magazina Hello verovatno povredilo, ali sam im ja otvoreno rekla ja moram da pričam o tome, zato što ste vi i ovo što se sada desilo u magazinu Hello najbolji primer ugnjetavanja medija i gušenja medija. Ako vi ne smete da objavite intervju sa mnom, vi ste me zvali i vi ste mi rekli, a pritom ja sve to imam u SMS porukama, znači ništa nisam izmislila. Zašto biste probudila jedno jutro i rešila da izmislim da je trebalo da dam intervju za magazin Hello? Iako su oni demantovali, naravno da je meni rečeno da će to biti objavljeno za nekoliko dana. Naravno da jeste i zato smo žurili, zato smo se fotografisali, zato smo radili intervju, zato je sve to bilo brzo, brzo, brzo. I uz molbu da nikom drugom ne dajem intervju da bi to bila ekskluziva. Da. To je najbolji primer kada ti ne smeš da pustiš intervju u jednom ženskom magazinu o nekim životnim pitkim temama. O čemu mi onda pričamo kada je reč o informativi? Onda je besmisleno jer je to meni bio najbolji primer gušenja, te da kažem gašenja medija, dobro i toga je bilo, da. Ne medija, ali ukidanje emisija. To je najbolji primer šta se dešava u novinarstvu, koliko su novinari zaplašeni, jer su oni meni tada rekli, ne plašimo se mi. Ja kažem, to je koleginice primer kako se mi plašimo. Ne, mi se ne plašimo, mi se samo plašimo da nećemo dobiti platu. Pa postoje razne vrste strahova. To je takođe jedan od vrlo ozbiljnih strahova. Znači, plašimo se. Ljudi tebi kažu, mi ne smemo da obavimo tvoj intervju zato što će nam pojedini oglašivači iz marketinga povući reklame, mi ćemo ostati bez plata. I onda između situacije da biraju između svoje egzistencije i bezbednosti i tačnog informisanja,
i pravovremenog, kada je reč o informativi, novinari naravno biraju u ovakvim situacijama, u ovakvom društvu, biraju svoju egzistenciju, što je i prirodno. I ne možeš da ih osudiš. Nataša, na samom smo kraju, ima još nešto više od dve nedelje do izbora i nećemo se sada baviti prognozama i svim onim procentima koje se pominju u medijima. Spremaš li se za prvu damu? Kako ulaziš u tu ulogu? Da li zamišljaš sebe kao ženu koja će biti uticajna pored svog muža ili nevidljiva? Videli smo razne prve dame, jel, do sada, kako izgledaju. Pa ti kako mene znaš, sebe? Ti pa mene znam. Znaš privatno i ti znaš da ja prosto nikad nisam bila prosto iz tog nekog filma da sebe sada vidim na toj nekoj poziciji i da zamišljam šta bih ja mogla. Ja prosto znam šta radim sada i znam šta želim da radim u budućnosti. Nevezano za to šta će se desiti na predsjedničkim izborima. Krenula sam nekim putem, rešila sam da se borim za slobodu medija. Mislim da svako od nas čiji glas može da se čuje, to treba da uradi. I da iskoristi na neki način svoju vidljivost, a pošto ja to za sada mogu, evo na primjer kao kod tebe, da, ja mislim da sam ja dužna i obavezna to da radim. I ja ću se truditi da to nastavim da radim u buduće, šta god se desilo. Sad stvarno ne razmišljam o tome šta bi bilo kad bi bilo i kako bi se ja ponašala kao prva dama, o tom potom. Ali to zaista nije prioritet mog razmišljanja i ono što, o čemu ja sad sam okupirana, kako bi to izgledalo. Ja sam stvarno sada, zaista mislim da moramo svi zajedno nešto da uradimo, da bismo promenili nešto u ovoj zemlji, da bismo počeli slobodno da govorimo i da ne smatramo jedni druge neprijateljima, što je ključna stvar, da poštujemo mišljenje onog drugog i da pustimo, jer ne možemo imati zdravo društvo ako nemamo jaku opoziciju, kao što je nemamo, ako nemamo slobodne medije, onda o čemu mi pričamo? Mi smo jedno nezdravo društvo, a tvi pritisci vode isključivo destrukciji. I to se nikada dobro ne završava. Drago mi je što si došla ovde da nas pojačaš, bar u toj priči oko borbe za medije. Hvala tebi što si bila hrabra i što si me pozvala. Hvala puno, poštovani gledalci. Gledali ste emisiju Necenzurisano. Sutra u ovo vreme na istom mestu Tamara Skroza iz Vremena, članica Saveta za štampu.